Ja sam rođen u opštini Arilje, u jednom lepom selu Bjeluša, 1945. godine. 1944. godine oslobađala se Srbija i onda su mobilisali mladiće u partizanske jedinice, gde je mobilisan i moj otac i njegov mlađi brat. Oni su prošli kroz Bosnu, njegov brat je, nažalost, poginuo, moj otac je po svojoj volji ostao tada u aktivnoj službi i sve vreme do kraja života je živeo u Zagrebu. Moj otac je imao nas troje dece, majka nije radila i brinula se o nama, o porodici, a otac je išao na kurseve, dodatno se trudio da dostigne obrazovanje, ono koje je bilo potrebno u to vreme na njegovom poslu. Posle prvog razreda srednje škole, ja sam u stvari bio vrlo dobar omladinac, mogu da kažem. Bio sam dobar đak, imao sam odgovarajuće ponašanje i kao takav sam bio zapažen u svojoj sredini i bio sam predsednik razreda i na kraju stekao uslov da kao mladinac mogu i po uzornom učenju i vladanju da budem primljen u brigadu Velimir Jakić, opštine Maksimir. Nisam imala mogućnosti da negde letujem i meni je u stvari ta 64. bila jedno lepo u stvari i letovanje. Ja sam imala 17 godina, ali kod nas u mojoj gimnaziji nismo se mi prijavljivali. Mi smo bili predlagani. Ja sam bila predložena za radnu akciju upravo zbog toga što sam bila tako jedna dobar đak, aktivista, svestrana i bila sam predložena. To je tada kod nas bilo čast da te škola predloži za radnu akciju. Znači, smeštaj je bio dobar, problem je bila klima. Mi smo tada ustajali u 2 sata noću, po mraku vršili fizkulturu, trčali kroz dvorište, razgibavali se. Vrlo često smo udarili u neku ciglu ili nešto, bili smo sanjivi. Nakon toga ide umivanje, spremanje spavaonica, doručak i kretali smo pešice na trasu da bismo bili sa zorom, znači kad ujutro sunce izađe, da mi budemo na trasi, da radimo dok je hladno i već oko 11 sati morali smo da se vraćamo nazad. Ono što je meni ostalo večito u uspomeni, a to je išli smo u polu snu, rano smo ustali, sve to veliki kontrast od prijašnjeg života i iskustva, ali smo nazad se vraćali pevajući. Umorni pevajući. Trebalo je, norma je bila 12 rupa da se iskopa, pijuk je odskakivao od kamena. Ja sam pitao kako je moguće da neko iskopa 12 rupa, a ja ne mogu pijukom da izvalim kamen. Međutim, do kraja, već za 7-8 dana, pristizgao sam na 10 rupa, pa 12, pa smo onda i prebacivali normu, jer smo naučili kako sa pijukom treba da se radi od iskusnih akcijaša, a i sami smo sticali to iskustvo. Krvavi su bili žuljavi, ali se vraćalo kući pesmom. Bilo nas je 120, ja koliko se sećam, samo 30 devojaka, a 90 mladića. Naravno, mi iz gimnazije smo malo ipak i gradska deca, malo smo manje bili u kondiciji, za razliku od seoske dece, odnosno baš što se tiče devojaka sa sela koje su onako mogle da potegnu da rade, ali to se sve odmah i klasificiralo tako, pa smo mi bile i u sanitetu i vodu raznosile. Nismo kamenje, ali zemlju jesmo i tovarile i momci su kolica ona gurali, a mi smo uglavnom to radili na ovom humusnom
raščišćavanju, jel, nije bilo baš onako na teškom da radimo. Hrana nam nije bila, da kažemo, preokupacija, ali je bilo dovoljno. To je jako važno ako neko hteo da jede više, mogao je da dobije, a se dešavalo da devojke nisu mogle sve da pojedu ili da neko nije hteo jedan deo deserta ili nešto, pa smo onda to međusobno delili. Hrana je bila dobra. Hrana je u stvari baš, eto to konkretno, u Crnoj Gori je bila sasvim kalorična, dobra. Užinu smo imali na ovoj samoj trasi, jer nismo, radilo se ustajanje u 4, sve to se obavi i na trasu, i stvarno smo dugo od trase hodali. I u povratku ručak, koji je bio po meni tada kaloričan. Kažem vam, ja sam eto, kod svojih roditelja ipak bila dosta i mažena i pažena. Što se toga tiče, nisam bila razmažena, ali sam bila pažena, naravno. I što se jela tiče, međutim, više mi je prijao taj kolektivni tamo meni. Kad sam se vratila, nisu mama i tata mogli da veruju kako lepo izgleda. Kada sam ja formirao tu brigadu, jedna devojka je sa 16 godina došla i htjela da bude u brigadi, a ja je nisam primio, nisam, otpisao sam je, nisam, jednostavno video sam da ne odgovara godište i nije došla u obzir. Ona je došla posebno da traži od mene da je ja primim. Ja sam rekao da ja to ne mogu, da ne smem da preuzmem odgovornost na sebe, jer ona ne ispunjava godine ni prema roditeljima, ni prema opštinskom komitetu omladine. Ona je otišla u suzama i ja sam mislio da smo tu završili, meni je bilo žao. Međutim, drugi dan je došao njen otac, koji je bio pukovnik, pilot borbenih aviona, došao u uniformi, lep čovek, lepa uniforma, i on je došao da razgovara sa mnom. I kaže, on mene moli da ja nju primim. Ja sam onda rekao, ako ćemo podeliti odgovornost, ja ću da je primim. I primim, ona se zove Žanović Miroslava, a otac je Žanović Ladislav. Na radnoj akciji ona se sprijateljila sa brigadirkom iz Renjaninske brigade. Znalo se kojim je komadant. I ja sam njega videla, naravno, meni se on onako na prvi pogled svideo. Ali, baš to, on je tada delovao vrlo ozbiljno i vrlo odgovorno. Meni se i to jako svidelo. Ja, kada sam se vratila s akcije, ja sam odmah rekla i roditeljima svojim, ja sam bila sva puna utisaka i rekla sam kako mi se, naravno da nisam tada uopšte ni razmišljala ni o to, ni o nacionalizmu, niti o bilo čemu. Da li on, znala sam ja kako se on zove, to meni ništa nije ni značilo, niti sam o tome brinula. Nego sam rekao kako mi je komandant Zagrebačke brigade, kako mi se svideo i ja sam imala njegovu adresu, jel, i onda sam upisala, pa on nije uzvraćao, pa sam je opet se javila, pa eto, posle nekog tako upornog javljanja, javio se. I kada mi je onda napisao da on dolazi za Beograd da studira, naravno, moja sreća do neba. I kad je došao za Beograd, on je odmah posle 7 dana došao za Zrenjanin, za Vojvođansku ravnicu, gde nikada nije bio i to mu je sve bilo jako strano i čudno, jel? Ravno kod Tepsija. I pritom je čekao da svi putnici iz autobusa izađu, a ja ne mogu da dočekam da vidim, a on kako je visok, pa ne mogu da vidim glavu. I izlazi, naravno, pao poljubac i tako, šetali, pričali. A interesantno je kad sam ja došao onda prvi put u Zrenjanin, u oktobru
64. godine, a ona je meni u pismu poslala i fotografiju svoju da bi je ja prepoznao, jer je ona toliko bila svesna i toliko je željela taj susret da je pretpostavila da ja ne znam kako ona izgleda. Ona je meni poslala razglednicu da dolazi u Beograd kod svog strica za Novu godinu te 64. na 65. godinu. Ja sam dobio tu razglednicu, ali sam rekao ja već idem za Zagreb. Tamo su mi roditelji, tamo je neka devojka sa kojom sam ja eto tako imao jedan oblik zabavljanja. I ja sam seo u voz u Beogradu i idem za Zagreb. Pa, ja sam htela u stvari da napravim iznenađenje i došla sam za Beograd, to je u stvari, to je bio januar mesec posle ispitnog roka. I došla sam, bio je on u domu na Košutnjaku, ja sam došla i njegovi cimeri kažu, pa on je upravo otišao za Zagreb. I ja brzo na stanicu, voz još naravno stoji, nije krenuo i pronađem ga i naravno i rastužim se. Dolazi u voz, otvara kupe i nalazi me u kupeu. I počinje da plače. Meni je žao, ja znam da nisam korektan, ja znam da to nije lepo, ali ona plače i meni je žao. Ja kažem, znaš šta, nisam ja za tebe. Meni sad treba u ovom periodu devojka za provod. Ne treba mi devojka za život. Ona kaže, na moje čuđenje, i danas se čudim i divim tome, i tu je eksplozija u meni nastala, ona meni kaže, pa ti sebi nađi za provod, ali nemoj da se zaljubiš. Ja sam shvatio da ona toliko mene voli, da će i to da prihvati što ne znam koja bi prihvatila, samo da ostanem sa njom. Ja sam tada uzdrman svešću i emocijama o tome da zaista ona mlada završila je drugi razred gimnazije, upisala je treći razred gimnazije, mlada je, bio sam u kući njenih roditelja, ja sam doneo odluku da ja neću tu da samo protutnjem i da pišem recke, nego da ću da prekinem rađe, nego da je obećavam nešto što neću možda ispuniti. Jer predamnom je fakultet, pa vojska, pa sve ostalo. Vrlo je rizično obećavati srećan kraj. Ali ona je rekla nešto što je mene pomerilo u dubini i ja sam počeo tada da volim to biće, tu osobu, tog mladog čoveka koja je sama, koja ima stare roditelje, koju poštuju svi, koja je vesela, razborita, spremna za život, koja ne koketira, nego je iskrena. I ja sam tada bacio sidro. I tada je on meni obećao da će on sada da prekine vezu tu koju je imao u Zagrebu. Istrepela sam, a i verovala sam. Ja sam Milomir Veselinović, profesor univerziteta u penziji. 22 godine sam bio profesor na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Živim u Beogradu. Ja sam Vesna Veselinović, rođena 47. u Zrenjaninu. Po želji svoga brata, starijeg od mene 14 godina. Mi smo zajedno praktično od 1964. godine, to znači 52 godine, a u braku smo 46 godina u oktobru. Imamo troje dece, jednu kćerku i dva sina. Imamo i troje unučadi i čekamo ih još.